Pomoć države u budućnosti će se negativno odraziti na finansijsku situaciju našeg državnog budžeta. Isplaćen je minimalac za firme koje su pretrpele finansijske gubitke. Da li građani mogu da očekuju sličnu vrstu pomoći u narednom periodu? Ivan Pajović je prokomentarisao i finansiranje minimalne zarade od strane države. To je bila neophodna mera da bi se održala likvidnost preduzeća i da bi se održao nivo zaposlenosti ili barem privid zaposlenosti. Međutim, uprkos toj meri mi vidimo pritisak na službu za zapošljavanje u nekih 10.000, s tim što taj udar je tek početak. Ono, kao što sam i ranije rekao, što možemo očekivati, to je glavni udar negde na jesen, između oktobra i novembra, i ta ćemo biti načisto. Novih mera ovakvih kao što je do sada bilo, ako bude zaista novi talas kao što nas plaše, zastrašuju ili već šta će biti, ne znam, teško da će biti, posebno tih 100 evra, to možda se zaboravi odmah, to se više ponoviti neće. Država je obezbedila novu pomoć za jul i avgust u vidu isplate 60% minimalca. Država će svim radnicima zaposlenim kod preduzetnika, kao i u mikro, malim i srednjim preduzećima, uplatiti po 18.000 dinara, koliko iznosi 60% neto minimalne mesečne zarade. Država je, podsjetimo, prethodno privredu podržala sa 3 mesečna minimalca. Prvi je na račune kompanija uplatila početkom maja, drugi 4. juna, a treći 7. jula. Velika preduzeća dobila su 3 puta po 15.000 dinara za svakog radnika, a svi ostali ceo minimalac.